12. maja u ustanovi kulture Palilula, nekada Bratio Stamenković, u 19 sati bit će otvorena izložba Marijane Đorđević, i to jednim posebnim performansom. Izložbu ćete moći kasnije da pogledate, ali važno je da prisustvujete i ovom performansu koji je posebno spreman za otvaranje. Marijana, dobar dan. Dobar dan. Šta sve to zapravo, da kažemo pre svega da je vaša inspiracija za ovu izložbu Beograd, dakle, vaš grad i način na koji ste ga vi videli, pa ajmo da krenemo od otvaranja, zapravo kako će izgledati otvaranje. Da, naš i vaš grad. Pa jeste, meni je inače pri stvaranju inspiracija Beograd, a negde sve te utiske beležim sa dva točka. Tako da se ili ti na Vespi, da budemo precizni. Tako je, na Vespi, tako da se ceo događaj zove grad na dva točka. A pod naslov neki, naslov, naziv ciklusa, crteža i grafika koje se prodaju tog dana, ili prodajna izložba, je osa, kao eto prevod, jer kao mala osica koja zuji po raznim nekim neutabanim stazama i ćoškovima, zaviruje i prosto to ga inspiriše da beleži i na papir i na platno i kroz filmove, i to je otprilike jedna multimedijalna izložba, multimedijalni događaj koji tu temu povezuje kroz različite medije, tako da kažem. I pre samog otvaranja izložbe zapravo, kako se to kaže, Vesparoši će prohujati malo Beograda. Tako je, bit će ispred same ustanove kulture oldtimeri koji će doći da podrže taj ceo neki retro stil, da kažem. U foajeu mi stižemo na izložbu u 19 časova, sveži sa Vespe, i ulazimo u foaje galerije, gde ćemo se već stacionirati Vespama, a tu je sa leve i sa desne strane su dve galerije, u jednoj će biti grafike i crteži, i otvaramo izložbu premijerom festivalskog kratkometražnog filma koji sam snimila ove godine, koji se zove Grad na dva točka, i u galeriji s desne strane, galerija Potkovica, tu se nalaze fotografije gde će se posle te projekcije gosti služiti, gledati fotografije, uživati u koktelu i u vokalno-instrumentalnom sastavu Zveri. Tako da postoje još neke iznenađenja, neki muzički performans, ali nešto neko ostane i mala tajna. Ja bih još pomenula da će biti prikazani film Trudnoće na točkovima, to nas nikako ne zanemarimo. To jeste predprojekcija, ali eto, to sam htela negde da ostane iznenađenje. Jeste, to je ceo neki moj stvaralački opus koji se dešava na tim točkovima iz različitih nekih faza života, ali pošto meni jeste negde život provodim na točkovima i u Beogradu i volim Beograd, negde ne mogu da se odvojim od tih nekih elemenata, ali to je samo povod prosto za potezanje nekih socioloških tema, raznih tih nekih psihološko-socioloških observacija, pa eto, dođite da vidite i bit će tu i neke interakcije, ja mislim da će biti zanimljivo. Ko ne stigne 12. baš, mada stvarno ovaj greotovo propustiti, do kada je izložba otvorena? Izložba otvorena od 12. do 18. maja, tako da 18. maja pravimo svečano zatvaranje uz jednu klasičnu priču, pesničko veče, književno veče, starih kolega koji će doći da to podrže. Hvala Marijana na ovom javljenju. Dakle, 12. maj, ustanove kulture Palilula, izložba Marijana Đorđević, Osa, grad na dva točka. Dakle, da vidite kako Beograd